Moraš mušteri da odneseš po služavnik. U redu. Za malo. Pokušaj ponovo. I ovog puta se potrudi da hrana stigne do stola. Ovako? Ne. Prokletstvo! Probajmo nešto drugačije. Samo treba da se javljaš na telefon. Razumem, kapitane. Da li je to kebab kraba? Ne, ovde je Patrik. Je li to kebab kraba? Ne, ovde je Patrik. Je li to kebab kraba? Ne, ovde je Patrik. Nisam ja kebab kraba. Patriče, tako se zove ovaj restoran. Ribljemu paštete. Patriče, probajmo nešto drugačije. Počisti oko stola broj pi. Čemu to? Ništa ne mogu da uradim kako treba. Bićeš dobar. Troškane, upravo si pristigao iz Glupograda. Samo se ti trudi, Patriče. Imam prekras nagrada za sunđer boba kod Skalone. Ništa ne mogu da uradim kako treba! Patriče, u kuhinju! Sada nikad neću dobiti nagradu. Ne odustaj, Patriče. Ovoga puta ću ti dati nešto za što znam da umeš da uradiš. Otvorit ćemo teglu. Lako je. Sada ti pokušaj. Prvo uzmi teglu. To je krastavčić. Da. Treba ti tegla. Ne. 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 Pokušaj s ovim. A sada skini poklop od stegle. Samo zapusti. Podigni ruku. Sjajno. Još samo malo. Stavi je na poklopac. Ne, na poklopac. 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 Ne mrdaj. Još samo malo. Kreni prema poklopcu. Hladno. Toplije. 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 Vrelo, vrelo, tkani. Peče. U redu, stani. Patriče, radi isto što i ja. Isto što i ja. Isto, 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 isto. Isto što i ti. O ne, polomio sam je. Ne, Patriče, uspelo ti je. Jeli?